Sećate se onih priča, da duša ne napušta kuću pre nego što prođu 40 dana. Kažu da neki ukućani čak i primete da se nešto pomera po kući ili da čuju korake ili čak da se svetlo u kući samo pali i gasi. Kažu da je to normalno i da to treba očekivati sve dok ne prođe 40 dana od pokojnikove smrti. Ali šta ako se dešavanja nastave čak i posle 40 dana? Odavde počinje priča, to jest ispovest jednog čoveka koji je izgubio svog brata. Reč je o Vladanu, koji nam je u suzama ispričao ovaj događaj. Bilo je leto. Vraćao sam se sa bratom Jovanom iz njive. Taj dan smo otišli da pomognemo ocu oko kukuruza, jer kao i ostali ljudi sa sela živjeli smo od poljoprivrede. Tog dana smo puno radili i krenuli smo ranije ka kući. Otac je morao duže da ostane, a mi smo trebali da namirimo stoku i da spremimo večeru za oca. U povratku smo odlučili da svratimo do reke, da se operemo malo i da se opustimo, makar na par minuta, samo da se malo rasladimo, jer je vrućina bila strašno velika. Jovan me je pitao da li želim da uđem sa njim u vodu, da plivamo, da se opustimo. Rekao sam mu da bi bilo najbolje da krenemo, grdit će nas otac ako ne uradimo ono što nam je rekao, da nahranimo stoku i da spremimo večeru za njega. Ja nisam hteo da plivam. Samo sam ušao do kolena i oprao lice od prašine. Rekao sam Jovanu da izađe iz vode i da treba da krenemo, ali on je rekao da idem bez njega. Mogu i ja i sam sve to da sredim. Bilo mi ga je žao i rekao sam mu da ostane i da dođe kući pre oca, kako ga ne bi grdio kad se vrati kod kuće. Dok sam išao ka kući, osjetio sam neku dozu straha, neku vrstu nelagodnosti i stresa. Nisam znao zbog čega. Mislio sam da mi je loše zbog sunca, da me je ono udarilo u glavu. Stigao sam kući i namirio stoku, a zatim spremio večeru za oca. Čekao sam Jovana da se vrati. Dok sam sedeo na stolici, polako me je hvatao san i nisam ni primetio da sam zaspao, sve dok nisam začuo vrata. Trgao sam se i povišenim tonom rekao: gde si do sada, Jovane? Ali to nije bio Jovan, već naš otac. Pogledao sam kroz prozor i video da je već pao mrak. Napolju se ništa nije videlo. Bilo je blizu 11 sati. Otac me je pogledao i upitao gde je Jovan. Nisam smeo da mu kažem, da nas ne bi izgrdio. Upitao me je: Vladane, šta ima za večeru? Jesi li namirio stoku? Jesam, sve sam završio, oče. Sve sam uradio kako si rekao. Kažeš, sve si uradio? Zar ti Jovan nije pomogao? Nisam mogao da lažem, niti umem. Morao sam da mu kažem gde je Jovan. On je ostao da se okupa na reci, oče. Rekao je da želi malo da pliva. Bilo mi ga je žao, pa sam mu dozvolio. Otac me je pogledao, namrštio se i rekao mi je: Vladane, zar ne vidiš koliko je sati? Jesi li lud, momče? Zašto si dopustio da ostane ovoliko kasno, sam pored reke? Oče, zaspao sam, bio sam umoran, previše umoran. Nisam imao predstavu koliko je sati. Odmah da si otišao dole i da ga dovedeš kući, a posle ćemo razgovarati. Krenuo sam do reke, mesto gde je Jovan ostao je bilo prazno. Nisam ga video. Dozivao sam ga, ali njemu ni traga, ni glasa. Pretraživao sam nizvodno, ali ništa. Vratio sam se do kuće, rekao ocu da ga nema. Skočio je besan sa stolice i uputio ka reci. Hodao sam iza njega, nisam smeo na oči da mu izlazim. Otac je počeo da doziva Jovana i da je zaspao, čuo bi taj oče prodoran glas, čak i na jedan kilometar. Ali opet ništa. Krenuli smo ponovo nizvodno, nekih par stotina metara, a onda sam ugledao kako nešto pluta u reci.
pomislio sam da je nekakav džak, ali to je bio Jovan. To su bila njegova leđa. Utopio se. Telo mu je plutalo. Otac je počeo da plače, da vrišti. Ušao je u vodu da dohvati Jovana i počeo je da ga drma, da ga trese. Ali video je da nema svrhe. Otac mi je pogledao i rekao mi je: Vladane, Jovan je mrtav. Uhvatio sam se za glavu i počeo da plačem. Krivio sam sebe za njegovu smrt. Nisam trebao da pustim da ostane sam pored reke. Otac ga je uzeo u naručje i nosio sve do kuće. Nisam još bio svestan da ga više nema. Sutradan je došao sveštenik i rekao nam je da ga moramo sahraniti danas, jer su vrućine velike. Tijelo će početi da se naduva ako to ne uradimo. Poslušali smo ga, a ja sam odmah to veče čuo korake u kući. Pomislio sam da možda umišljam, jer mi nedostaje brat, ali opet sljedeće veče čuo sam isto. Čuo sam korake, a zatim vrata. Otvorila su se sama. Uplašio sam se i pozvao oca. Rekao sam mu šta sam čuo, ali rekao mi je da umišljam i da spavam. Ujutru sam otišao do sveštenika i ispričao sam mu šta sam čuo. Rekao mi je da je to normalno, da pokojnikova duša obitava u kući narednih 40 dana od smrti i da se ne plašim čak i ako ga vidim kako sedi na stolici ili krevetu pored mene. Nisam ga video, ali sam ga čuo skoro svake noći. Prošlo je 40 dana i sve je prestalo. Nisam mogao da čujem korake, niti vrata kako se otvaraju. Sedao sam do kasno sa ocem i pričali smo o Jovanu. Malo smo se smejali njegovim nestašlucima, prisjećali smo se koliko je bio nestašan i koliko nije volio da sluša kada mu neko drži predavanja. Već je bilo kasno i prošlo je jedan. Spremali smo se da legnemo, ali odjednom smo vidjeli po kući otiske stopala. Vodili su ka Jovanovoj sobi. Mislili smo da ovo nije moguće, da se ovo samo sanja, ali nije san. Ovo jesu otisci stopala, Jovanovih stopala. Nismo znali šta da radimo i potrčali smo do sveštenika i ispričali šta se upravo dogodilo. Sveštenik je rekao da to nije dobro. Prošlo je 40 dana, sada će skoro 2 meseca od njegove smrti, a on se ponovo pojavljuje. To nije dobro. Krenuo je sa nama ka našoj kući kako bi okadio kuću i očitio molitvu za pokoj duše Jovanu. Tokom čitanja molite začuli su vrištanje na krovu naše kuće. Istrčali smo i pogledali nekakvo crno stvorenje kako stoji na krovu i gleda na nas. Znao sam da to nije sa ovog sveta. Znao sam da je ovo nečastiva sila u telu deteta. Ali ne običnog deteta. Više je ličilo na dlakavo telo sa vučjom glavom. Zavrišta je još jednom, a zatim nestao. Sveštenik je rekao da moramo iskopati Jovanovo telo i izvršiti egzorcizam na lešu. Samo tako može pronaći svoj mir. Uradili smo kako je rekao i sve je prestalo. U kući se osjetio nekakav prijatan mir, ne zato što nema Jovana, daleko od toga, već zato što je pronašao mir na onom svetu. Ako vam se sviđa ova priča, lajkujte i zapratite me i pišite u komentarima vaša iskustva. Rado ću to podijeliti sa vama.